Da vam predstavim Aranku Delu iz mog grada Subotice, koja je u istom danu ostala bez dve devojčice. Nju su ukrali bliznakinje. Hvala. Dobar dan, Beograde! Kao i sve vas, dragi ljudi, koji ste ovde prisutni da nam pružite podršku. Na posljedku, što da ne? Pozdravljam i ljude koji nisu tu, koji nisu uz nas. One što se prave da nas ne čuju. Došla sam iz Subotice. Zovem se Deli Aranka. Majka sam dve otete bebe, odnosno blizanki, koje su sada već stasale devojke ili žene. S obzirom da su rođene 96. godine. U Beograd sam došla jer su moje devojčice upravo odavde nestale. Otete! Iz Subotice su prebačene par sati nakon rođenja zbog male težine i nedostatka inkubatora u Subotičkoj bolnici. Svoju decu sam prvi i zadnji put videla na rođenju žive, čula njihovu plać. Na ovom mestu sam se okupila radu institucija i državi koja nam okreće leđa. Da im damo do znanja, da im dam do znanja da sam tu i ne odustajem od potrage. Država je rekla svoje, nema elemenata za istragu. Ona veruje svojim lekarima. Pa ja im nisam verovala ni tada, a ni sada. Ovom prilikom želim ovde pred svima vama da iznesem imena lekara sa kojima sam ja ili moja deca imali dodir. Bravo! Nije na meni da bilo kome sudim da li je kriv ili nije, ali me ljuti što sam u svojim krivičnim prijavama uvijek navela imena lekara i institucija koje su sudovi redovno preinačili u NN lica. I redom odbili zbog zastarelosti krivičnog gonjenja, a zadnje zbog nemanja osnove. Evo ovako, zbog mog navodno narušenog zdravlja, odnosno zbog stanja pred sepsom, doktor i načelnik odeljenja ginekologije Subotičke bolnice, sada u penziji, Špiro Zrnić. On mi pokreće porođaj između 28. i 29. nedelje trudnoće. Pre toga 10 dana mi govori da će mi bebe umreti jer su još male, a samo 2 dana nakon porođaja me otpušta kući bez ijednog leka, a navodno sam bila u predseptičnom stanju. Doktorka Ružica Mihajlović, neonatolog Subotičke bolnice, ona je došla do mog kreveta sa ženskom osobom u belom mantilu, kojoj ime ne znam, da mi jave da odvoze moje bebe za Beograd. Prevoz su čekali iz Beograda da stigne
kao da u Subotici nije bilo sanitetskog vozila. Po dokumentaciji znam, koju sam naknadno nabavila, da je moju decu u Beogradu lečila ni manje ni više nego doktorka Niveska Božinović-Prekrajski. A navodnu smrt moje dece ustanovila je doktorka Vera Sumrak. Jedna leči, druga smrt ustanovljava. 2014. godine dobijam rešenje za upis u birački spisak sticanjem punoletstva za moju decu. Vama nisam se javio. To je bio moj okidač koje sam do tada tiho nosila u sebi. Krenula sam u prikupljanje dokumentacija i dolazim do saznanja da moja deca imaju imena koja smo im mi odredili sa matičnim brojevima, nisu upisane u matičnu knjigu umrlih i da me javno komunalno preduzeće Pogrebne usluge upućuje na danju proveru da li su to moja deca, jer su deca pod mojim prezimenom pre nego što su se rodila. Izgubila sam poverenje i u medicinu, i u pravdu, i u ovu državu. Mnogo su se zaigrali. Jedna se vlast vadi na drugu i tako u nedogled. Prave mene i moje sapatnike ludima. Danas sam ovde da bude pokušali da me ubede u smrt mojih bliznakinja, ali nisu uspeli. Gušila sam se u suzama da niko ne vidi. Patila sam u tišini jer sam se plašila da će me proglasiti ludom. Dosta je bilo. Neću više da ćutim. Hoću odgovor, gde su moja deca? Gde su naša deca? Gde su naša deca? Država nam je nametnula ovaj sraman zakon za nestale bebe koji određuje status deteta, da li je živo ili mrtvo. Ili pak ne može da se ustanovi. Takav meni zakon ne treba. Ja status moje dece znam. Žive! Ne treba nam zakon koji neće sprovoditi nikakvu istragu i neće krivično goniti nikoga. Mi, majke, tražimo pravo na pravdu i da nas, a vi obavezu da nam odgovorite šta ste uradili sa našom decom. Mi, roditelji, nemamo drugog izbora nego da se sami snalazimo kako umijemo i znamo. A treba da znate da mi ne odustajemo. Tako sami istražujemo sa većim ili manjim uspehom. Evo lično da vam kažem, znam da krijete promenu identiteta moje dece. Meni je ovo što sam ovde iznela, a to nije sve, dovoljno da nikada ne odustanem od potrage za mojim ćerkama. Ne odustajem da se udruženo borim sa ostalim roditeljima, majkama, braćom i sestrama, da dokažemo da su se bebe organizovano pod velom države krale, a imamo sumnju da se i danas kradu. Cenjenika kaže da ova država brine o svojim građanima
i neka to dokaže javno. BIA ima oko 2000 zaposlenih. Pitam, da li ima barem 20 savesnih zaposlenika koji će stati na stranu nas, napaćenih majki? Mi znamo da vi znate i mi znamo da nas vi čujete. Sa ili bez savesti, svi vi zaposleni tu zaduženi ste za prikupljanje i analizu informacija od značaja za bezbednost Srbije. Kažite nam kakve informacije imate o bebi aferi. Otvorite knjige, arhive o prodatim bebama. Dosta je tišine. Pomozite nam da nađemo odgovor. Gde su naša deca? Srbijo, čuješ li nas? Mi od naše borbe nećemo odustati, jer niko ne može zaustaviti majke da traže svoju decu koju su nam na prevaru ukrali ljudi u belim mantilima. I za kraj želim da se svima zahvalim na podršci i što ste me strpljivo do kraja saslušali. Hvala našoj dragoj i veličanstvenoj majci Ani Pejić, koja je neiscrpno